Jau, baš smešno. Jau, devojke, nešto sam gladan. Hoću da jedem. Da jedeš? Imam šta da ti ponudim? I ne samo ti. Pit, da li voliš čips? Naravno da voli, posebno one koje sam ujadala. Šta? Pit, ne slušaj. Moj čips je bolji. Ne, jadi moj. A vidi kako je lep, roze boje. A moj čips je plavi, lepši je. Prestanite da se svađate. Postoji samo jedan način da saznamo kakva hrana je bolja. Roze ili plava. Vreme je za novi izazov na Hahanomu. Pa, hajde da vidimo šta nam je ispod pokopaca. Wow, to je moja omiljena žvaka, Huba Buba. A ja imam lizalicu. Samo što je u njoj nešto strašno. A vidi, Suzy, tamo je ogromna buba švaba. Odvratno. Savetujem ti da što brže pojedeš to. Upravo si. Možda ova lizalica i nije tako loša. U stvari je baš ukusna. Džabe sam se brinula. Prelepa je. Suzy, sad ti. Lako. Žvaka nije uopšte strašna. Sigurna sam da ću uživati. O, da, to je prelepo. Blago meni. Jau, šta je to? A, kakav užas. Pa to je buba švaba. Vreme za veliki balon. Joj, fuj, fuj, odvratno. O-o, Suzy, ne želim da te ometam, ali na tebi je ogromna buba švaba. Sada nije na tebi, već na tvom balonu. A, marš odavde. Ja sam je ubila, jeli? O, ne. Zalepila se za moj obraz. Strašno. Candy, ti si kriva za sve. Pokvarila si mi svo zadovoljstvo. Vreme je da otvorimo poklopce. Suzy, ovaj put ćeš ti biti prva. O, obožavam žele oči. Ali pre nego što ih pojedem, umočit ću ih u slatke konfete. Tada će postati još lepši. A sada treba popiti malo soka. Da, odlično. Znači, završila si. Dakle, sad ja otvaram pokopac. I ja sam dobila nešto mnogo dobro. Ceo tanir čokoladnih bombona. Ove kuglice nisu samo lepe, već su i jako ukusne. Mogu ih jesti uz pomoć ove slamke. Hej, hoćeš častiti svoju prijateljicu? Ne, ne. Dok neće ni meni biti dovoljno. Poješću sve sama. Jo! U pomoć! Ne paniči, sad će ti moja ruka pomoći. Hvala ti puno. Već sam pomislila da će to biti posljednja bombona u mom životu. Kako je dobro što ti imam. Nema na čemu, Candy. Tani, ovaj put ću ja biti prva. O, Mentos, super. Mnogo volim ove bombone. Samo što su nekad previše tvrdi, ali nema veze. Candy, a šta ćeš ti jesti? Wow, a ja sam dobila kacigu s pomoć koje mogu piti ovaj gazirani sok. Zar to nije cool? Ruke su slobodne, a sok mi je u ustima. Slušaj, mogu li ja probati malo? Kako da ne, ovo je moj aparat. Pusti me da uživam na miru. Jel tako? A vidjet ćemo kako ćeš uživati kad ti ubacim bombonu u teglu. Šta si uradila? O ne! Osjećala sam se kao da imam vulkan u ustima. Zbog tebe sam sad svalepljiva. Odvratno. Zbog mene? Sama si mi ubacila bombonu. Papir, kamen, makaze? Pobedila sam, dakle prva ću skinuti poklopac. Oho, ovog puta sam dobila puno različitih plavih slatkiša. A ja imam gomilu roze slatkiša, super! Okej, počet ću od ove flašice. Izgleda baš zanimljivo. Pitam se šta je unutra? A unutra je slatki sok. Inače, mnogo je ukusan. Mogla bih ga piti non-stop. A ja ću prvo probati pucketave bombone. Ali neću ih samo pojesti, to je dosadno. Napravit ću koktel od njih.
Sada mogu probati i žele bombone. Hoću da uhvatim svako od njih ustima. A vidi. O, da, to je predobro. Jela bih to svaki dan. Slažem se. Žele bombone stvarno nisu loše. Trebat će mi za moj budući koktel. A osnova koktela će biti roze sok. Uzgred, i moj sok je jako ukusan. Suzy, što me tako gledaš? Ne zanimaš me ti. Zauzeta sam jedenjem pucketavih bombona. Kao da imam vatromet u ustima. Super. Pa ostalo je samo da probam marshmallow. O, da, prelepo. Želim još. I još malo. Jao, Suzy je baš nestrpljiva. A ja ću ukrasiti koktel marshmallowom. Inače, moj koktel je skoro spreman. Ostalo je samo da ga promešam. Tako je. Candy, mogu li ja probati tvoj koktel? I ja imam čašu, ali više nemam od čega da pravim koktel. Niko te nije terao da jedeš svoje slatkiše. Sad sedi i gledaj kako ja uživam u svom koktelu. Jel tako znači? E pa ne. Svakako ću probati njen koktel. Uradit ću to uz pomoć dugačke slamke. Šta radiš, Suzy? Čak me ni ne čuje. Pa dobro, probat ćeš onda ne samo koktel, već i riblje ulje. Sigurna sam da će ti se svidati. Čekajte, šta je to? Fuj, pa to je riba. Mrzim je. Gledajte kako je gadna. Hej, šta ti je? Mislim da je to pravo piće za lopove. Ovaj put ćemo uraditi ovako. Prvo otvaram ja, onda ti. Hajde. Wow, kakav originalni način serviranja lizalice. Lizalica u WC šoli, to je baš cool. Lizalica je inače baš ukusna. Ali pre nego što je svu pojedem, probat ću ovaj prah. U koji treba da je umačem. O, da. Sad je postala još ukusnija. Oduševljena sam. A ja sam dobila dva slatkiša. Tečno bombonu i prsten sa velikom bombonom umjesto dijamanta. Zbog bombone sam najviše srećna. Jer je ona najukusnija. Ali postaće još lepše kad je pospem slatkim jelom. Izgleda divno. O, i ukus je ekstra. Hej, a mogu li ja da liznem? Da lizneš? Ne, ne. O, čekaj, možemo da kombinujemo naše slatkiše. Poliću bombone svojim gelom, a onda ćemo ih umočiti u tvoj prah, a? Mislim da je to genijalna ideja. Tako je. Odlično. A sada prah. Super. Sad možemo da probamo. Savršen ukus. Kiselo i slatko istovremeno. Baš mi se sviđa. Daj meni. Svaka nam čast.